very young. Just play more simple. Diamonds. But we would have to play. Što, samo da mu kaže pozdrav za ekipu snimanja kako ide, da mu kažem ide dobro, treba nam vlažne maramice. Vlažne maramice, tako je. Treba nešto na to ide. Molim, Mihajlo, molim. Ništa. Ima, Rijana Grupi pisao. Tijana, napiše mu... E, onda nek Tijana. Tijana, šta? Glašno maravic. Okej. Okej, okej. Eto, da se vidiš. Samo ostavi ovaj otvor, neću čisto da ga ne izgubimo. To, i ovaj, znaš šta te odložiš? Da, ovo ovdje baš napraviš onako ove srcolik. Da, da mi se trenga, ovdje dobio sam ovo, ovdje su neki da mi ovdje maske, se trening da... Inače, mnogo dobro kad staviš low-fi sa ovim usetljenjem. Sve da budem savršen. Uglavnom za close-up-ove. Ne, ne, čekaj, to je na ovom. Da, da. Možeš ja da. Vrati na ovaj. Čekaj. Čekaj. E, ovdje je bilo, ovdje. No, u postprodukciji će samo da mi stavi onaj blur, brate. Možemo na to kao da ti izgrebamo još, da ti znamo da mu u glavu, da ide krv, šta? Pa, znaš kako, ono, mi je problem. Sveš kao, pogledaj me. Evo ti. Sada spusti Jo, vidi ti, ona se sređuje. Ećeš ti da glumiš Tijana? Evo, vrda levo, vrda levo. Izvini. Si mi izvikao? Da. Uzmi ove mali. Nekam potu sa onih repetom. Pokazujem se. Repetom. Da se zna. Ovdje ne, ova ne, ova ne. Pa radi ovi kaze. Evo radi, krenula. Znam, ovo sam pitan i da se jasno pokušio. Ja misli cigare, bre. Opet kamerman dolazi. Šta ima? Evo ništa. Malo se igramo s kamerom, slikamo ovo, ono. Pita se ti jedan naš vinkala. To je... To. Evo ga ovdje. A, ovdje. E, čekaj. Samo za vas. Dobro, bacaj par. Iiii! Ovo nam je dalje, ovo je... Ovoj telefon je toliko brz da ni ukutio ništa. Mada i na to. Imam dve, ali meni je baš dobro nekako. Ajde, pošaljimo. Ali, mislim... Ijete, ovdje sam novo sa spavljena. Vidim, pare, poslije. To je još bolje. Ovo je ne pojma, za snimanje je super. Ja sva snimanja fotkam sa tim efektom, ono, zato što baš mu da neki, ono. Ovo, ljudi, ovo je šta radi producent. Šta radi producent. Da snimaju. Skupe pare s tih strana. Ne, nije kod nas. Ovo je personifikacija posla. Ko je? Wow, pogledajte ove rupice, kako su dobre. Ne, nije to to. Sad? Ne, nije to. Sad, church again.
njim. E, ali tamo rade profesionalci koji se lome. Nemoj da ti bude neprijatno, zove. Nemoj da ti bude neprijatno. A ti mene snimaš. Zamisli. Hitler je bio u pravu, kažem ti uvijek. A, da, da. O. O. Ej, pomoci se, bre. Evo ga, dečko koji je siguran u sebe, bre. Potpuno se. Koliko još imamo zagrevanja, nema sunca više. Pa. Mogu da gasim pa tvoj. Dobro, dobro, samo da prođe pesma. Kiza mi malo s... E, to, to, to. Da. Još, još. Tu si isto. Da, da. Ajmo svi silent telefone. To je samo, treba dosta da se... Ne može, ne... Ne može, ne moguće zbog rasvete. E, vidiš, ovo je najčešće roko. Ajmo razmislite sada. E, daj ću samo tam im da... Ulika gleda, šta će gledati oni? Dam je samo kablo da... Možemo možda nešto ovo? Ja. Pa nešto ti na mene, da to je bilo. Možeš proći nogu? Možeš! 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 Ti da miš. Da primacuješ nogu ili nećemo to? Ne, odlično, ej. Malo još ka njima. Ka sajđis. Neće ih dodirnuti. Ne mora da ih dodirne. Ali možemo lažemo možda ako pomerimo klupu i ovo kod njima. Ne, ovo baš je da... A ja bi još... Da, još deset. Sala još ka... Na primer. I bukvalno me samo gurije. Na zim, na zim. Koliko mo... E, to. To. Čekaj. Se ne bacam baš na kod. Da. Nešto tako, mislim ne tako. Ajde, ponovimo se. Sviđa mi se ovo da ti se pripuče. Ima. Ajde, bla.
Daj stati to, ja mi veru šta za to. To ne gre. Teško. To ostavi to. Ne. Pa nešto mi se... Op. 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 Ola, ola, ni me. Mi ih je destroj da desenografi. Je. Dobro, dobro, sad ćemo da smislimo. Sve u redu, sve u redu. Znači, odavde smo. E, ne moramo, ajde uglasiti. Pošto ja se tebi približam. Da. Divan. Što ja mogu da uradim? Ajde ja da dođem. Dobar dan, profesore. Mihajlo, ne ispuštam kameru. Ne ispuštam, nekako. Dobro, evo to, ja sad sad se preslačim, menjam sve. Da smo sigurno to problemu. Odradio bih još jedan... Full. Full, da. Okej. Iz koje perspektive sam? Iz... Pošto si malo pre si dao TOEFL odavde, tako? Jesam. Ste od ozgo nešto? Ali mi treba sad, treba mi sad, da, malo ću da idem... Samo malo stilizovanije. Da. Malo stilizovanije. Igore, kako Igore? Sve. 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 Hoćeš gore sa onoga? Da malo... Tuziramo da. Tuziramo da vidimo... Vidimo kako da odradimo to. A šta ti radi? Jeste, i vas ne se zesko godine. Da, stvarno ne podvijanje ovaj pospoj. Da, krama. Imamo dovoljno... Ejdu. Dopustim solo neki, o kako nešto. Ne sad ništa. Odlično, sad ćemo u full speedu to dobro. Što ti je ovo, zamišljeno da bude u... Thank you.
Pojačaj muziku! Još! Ne može, nisam uzeo taj. Fuck. Ali gledam. Gledam kako je. E, a onda možeš neki donjec. Ti da gledam pojeg. Why is the life this way? Why is the nature cruel? Put back the boys of fall, right in the heart. The worst is sign, the beauty. U 10. Čovjek se... To je prerano. Pa... Negdje, mislim života. Uzmi između dve spolice. Ajmo malo sklekovi. Drži mi noge za ramen. Za nek dola. Znači ovako ću. Marina Abramov. Predlaz. To što sam ja radio sve ovo sad. Gde je Igor? Stani tamo, stani tamo, ovdje je ovo žluto i ovo crveno. Stani tamo, stani se kamen, ali još na to. I kako počinjete da snimate? Glave samo vas dve. Nabite se u njegovu kipu, stavite glave. Da mi sve poprosite. Akcija! Lava gore! Kardi spun. Ili hoćeš da radiš? Odatle. To! Dobro, to! Ok. I da ostanemo u šivom momentu ili imamo da se vratimo ovdje? Just show towards the sky. Lose captive by night. I'm so smooth, I try wood. Yet deliquacy grace. Nestaju ruke. Pustite glave obe. Ajde, kameni. Ovaj, i definitivno...
Ajmo. Akcija, jače. U mene. Digni glavu gore. Imaš tamo iza, iza zove, kod straži zove. Kakav performans. Malo više ispod svetla. Mnogo bolje. Ne moramo da vezamo kad smo već promenili odeću. Svatit će da je deca. Da je isto osoba. Svatim se da je... The lesbian love fair. No, I don't know. I didn't know. I didn't
jesam. Mislim, jesam skoro, znaš, ali kao... Jesam snimala. A drugo nisam snimala. Možda mi je prenaglašeno to u pantaloni. Malo mi je prenaglašeno to. Ajde mi izvuci, izvuci, izvuci. Dobre srce! Gdje je kugla? Moraju. I ubacio se samo na njihovo igranje. Da. Faggot. A Srećko, jel su to tvoji članovi benda? Ja ne znam ove ljude. Ne znaš? Ja ne znam što su oni došli. Ja sam primaran na bilo. Ovo je cenje. Neka, neka. Da. Rekli su da će da svim bio. Ja, ja. Ona nije imala baš puno izbora. Ona je imala dobro. Od ovog bela gdje sve što našao, jel? Usila bi na sredinu. Akcija. Jače, jače muzika. Teško se glavalo. Pojačaj, pojačaj muziku, pojačaj. Zeleno, ako možeš samo da prebaciš nešto preko. Kliknula sam ja već. Dobro, ili imamo neku foliju metalnu, nešto. Pa što malo da kadriram? Iba, šta imaš da mi kažeš? Kavala. Šta imam da kažem? Šta imaš da kažeš? Granatno ništa. Koja je ispala? Produkcija! To! Sad izumiraj slobodno. Ako hoćeš. Evo ga. Inače možeš i odavde da gledaš. Slobodno. Evo, prebaci. Vidi stvarno. Dobro. To mi je nekako lakše na ovo. Može bre, slobodno. E sad, bih vas zamolio da svi sa ovih dasaka pređete na one dasaka. Zato što mi se trese kamera. Jel ti ja ne trebam, idem ja. Ti ako ćeš da sediš u redu, ne? Ne, treba ćeš mi ti, sedi vam. Tu, tu, tu. Dobro, ne bih trebalo. A ćeš da ovaj kečeš? Ma, ne, ja. Samo da ih stoji. Gdje? Što? Precious snow towards the sky, roots get day by day. But so smooth, like a wound, yet in every secret. Dole, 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 kasi sve, Marija. Opet idemo isto, zadrži. Sad neću da ga ostavim. Dobro, dobro, ali jasno.
show towards the sky. Moves them day by night. Not so smooth, I go. Yet in every secret. Na muziku, da. O, zelo. That's more like it. Go, go, go. It's amazing. Znači, svetlo iza, plavo. Ej, ovo je dobro. I haze as fuck. I haze as fuck. Nećemo se ponavljamo, valjda. Boži, brate, savjet tamo svetlo. Sorry, nam valjda. Ne, ali samo ovo, brate, šta ćemo dovoljim po daj haze? Zašto, šta? Pa zato što... Igor i ja odjem. S. S. Ako pričamo o telefonu. Malo smanji, malo smanji da Prvi da ga onako rascepiš kao napraviš ono liniju. Ma nije bre samo rupicu ovaj, da možeš da probije. E tako. Ne, još malo. Čekaj, hoću da bude fit, fit, fit. Drži gitaru. To, to. Mora još. Neka završit ćemo sve, sada, ovo je posljednje. Ja bevam ovaj drugi del, koji nije. Da. Tu staneš. Tu staneš.
Znači isto tako se... Da, savršeno. Okay. E, će se penis skroz gore? Na... A? Ja ću se penis skroz gore. Ja ću se pomerati, ok? Pa kad završiš, da. Samo... Popni si gore. To je to. Na primjer, da završiš taj gledaj. Ti hoćeš da ja stanem, da pevam i da nastavim? I onda ćeš da nastaviš, da. Na primjer, ajde da pokušamo to. Aha, ajde. Jel možemo neku strahu? Da. Ajde, vesma. Pusti! Kako E, možeš i da se popneš gore, uhvati, odlično, spusti se dobro. Da. I malo santanizam. I to je to. Bravo! Ujebo ti s tim je da ima. Da, bit će jako... Moram da sedem. Biće jako ezoterično, moram da priznam. Znači, dobro nam je ovo to. Da. A ovo mi prizivamo nekog ovde, ja neću uporiti. To je to, gotove, završili smo. Jej! Čekaj, se završilo u sred njenog stepela. Viš mi poneti jednu. Ja ću poneti... Ja ću poneti za svaki slučaj, svaki, da. Tako da. Ajde, što znam što mi razgovaraju. Ajde, vidimo se. Bye, bye. Ćao, ćao. Ćao. Akcija. Ljudi su pričali, jesi gleda novi beson? Nisam ga pitala, to je jedino što ne znam. Kao misli ako nosi opravu? U njevu le Tokio! Ling ting tong. King Kong played ping pong in Hong Kong with his ding dong. Ti nego je dobro tako izgleda kad je na rezini. Sve je ubrđeno naši skom. Vidio sam samo ono sliku. Opis, molim se za dobro snimanje. Ja čak pogledaj još neke slike. Nisam se ostavljam ništa za opis. Da, mislim to ne. To možeš ti kada šeruješ na svoj. Malo mi... Fist fight. Ne znam, brate, koliko će da ga ubije. To je moj pilje. Ne prekida. Ne, nikako. E, sad vas pitam, šta mislite o srećkovom spotu koji ćemo upravo u toku ovog dana snimiti? To je eto... Mislim da ga nismo snimili još. Da, upravo, da, fun fact. Da, samo snimanja imamo. Pa to je? Nego nemam sad naše, da vam save ovo, znači... Ja da vidiš. A dobro, biste lepo. Koje ti to? Pelaio 1. Vidjet ćeš, skini sad to ulicu. Neko dobro. Čekaj, ići go dola, brate. O, Bože. Radno sele, radno, a? Radno. Ne, oni meni rekao da tebe. Stvaranje ksijeni. Vodiš?
Reći Andrej. Sad. Sad piluju došao. Sad ću uskoro da dođu. Pa idem ja onda da vam potrošim. Ne, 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 to vam posle ovaj, dobar si ovaj. Lep si, lep si sam. Ne, potrošim catering, slušaj ga. Ja idem u kancelariju. Maš ideš u kancelariju i pođe. Sad ide, da će ovako. Dobro je da je da. Da, ne, pušno da ga ubiješ. Druga li je? Čekaj, evo vam na scenu. Sve ovo vidite. Uvaki. Uuu! Jako, ne, čekaj što. Dobro, čas.